Više od 100 dečaka i devojčica iz Novog Pazara obeležilo je dan pešačenja u organizaciji Planinarskog kluba Sandžak i Gradskog sportskog saveza. Dan pešačenja je manifestacija koju je 2017. godine pokrenuo Planinarski savez Srbije, a sprovodi u saradnji sa Ministarstvom prosvete i Sportskim savezom Srbije. Grad Novi Pazar bio je pokrovitelj akcije na lokalnom nivou. Posle okupljanja kod ekonomsko-trgovinske škole usledilo je pešačenje do kraja staze Borići 2. Mnogo mi je drago bilo što su deca u velikom broju. To znači da još uvijek imamo dece koja vole prirodu, a Planinarski savez upravo zbog njih ovo i pravi. Mislim, mi volimo prirodu svi, ali deca treba prvenstveno da budu ta koja će da zavole prirodu i da čuvaju tekovine svega toga, da ono, neguju zdravlje, neguju sport. To je ono naš cilj prvenstveno. Staza je fina, sad smo već izašli na ravnina, ona je duga 2,5 km, da kažem, u jednom smeru, i ko bude mogao da se vrati, to su 5 km, dosta solidno za ovu populaciju. Žao mi je što nema malo ovih starijih, ali možda nekom drugom prilikom se i oni uključuju. Odziv je dobar, preko 100 i nešto dečaka, devojčica, dan fin. A među decom je značajan broj sportista sa već značajnim takmičarskim rezultatima. Kretanje je itekako bitna stavka. Više trčim ujutru, a pešačenje, pa izašli smo kao klub da se okupimo ovde, da podržimo dan šetanja i to je to. Iskreno, koliko pretrčiš dnevno kilometar? Pa oko 5-6. Ja planiram da odem do vrha i da se vratim peške. Jesu li tebe natrali ili si došla sa svojom voljom? Sa svojom voljom. Dobro. Koliko je ovde još vas takmičara iz tvojeg kluba? Ili vas ima? Dosta nas je. Je li inače voliš da više trčiš ili da radiš neke drugačije treninge? Pa da trčim više. Dan pešačenja organizovan je pod sloganom Korak bliže zdravlju.